Dobar dan. Evo mi, Paveli. Neko još spava? Neko se probudio? A šta nekoga probudilo? Probudila me gužva i buka ispred zgrade. Ko šta se to dešava? Pogledam. Prometno, ljudi moji, prometno. Ko što je tako? Mislim, kao kad je bilo normalno, eto tako je. Ko zašto to? I onda mi klikne. Pa ljudi su spaničili. Idu kupuju zalih jer su ovi obećali ono 24h nedeljno. Nije to normalno, to nije dobro i to ne može. Zašto to ne može? Zato što više od 80% ljudi nema para. Mi smo siromašni i jadni. Za sve ovo vreme oni prvo nisu uspeli da snabdevaju, kako sad, zbunila se, ljude po selima. Znači, po selima, stari, usamljeni. Niko im ništa nije odneo. Malo su se ovde po Beogradu slikali, ono, odneli tu po komšiluku svojim pristalicama, čisto ono za medije, za televiziju, i nisu nikome više ništa odneli. I zamislite, sad će oni da nose celoj Srbiji hranu. Pa samo moja zgrada ima 1.000 stanovnika, koliko treba da se ovde ova zgrada snabde, da svaki dan donesu hlebu i još nešto uz hleb. A drugo, opet ne može 24h. To bi značilo da neko treba da proizvede taj hleb, da neko treba nama to da da. To bi opet značilo, neki mi smo u karantinu, a neki drugi idu i donose svima nama po Srbiji, raznose hranu i sve ostalo. Van pameti. To je nemoguće, to je neizvodljivo, to nije normalno. Na to treba da kažemo svi ne. Eto, tako, baš sam simpatična.